I jako sam zahvalna zapravo što si ovdje večeras u emisiji Konačno petak, da najavimo tvoj veliki solistički koncert koji će se desiti 17. juna u Sarajevskom domu mladih, tom kultnom mjestu. Ja vjerujem da ti jako dobro znaš koliko za sve Sarajlija, ali i muzičare onog doba znači upravo to mjesto. Pa eto i ja počinjem sve iznova, tako da će i meni značiti mnogo. Nekako stvarno imam utisak, ne znam za vas, momci i devojke, ali posle ovih 2020, 21, pa čak i 22, sve nekako imam utisak da radim i ovo nanovo, ne znam zašto. Možda nije to ni tako loše. Da, napravili smo neki break. Da, napravili smo neki break, neki presek. Ko je pretekao je u smislu karijere, ne mislim da je Bože životno, ali ko je pretekao u smislu karijere i toga da se snašao, da je nastavio, on i dalje radi i to fantastično. Tako je, ali kad si već spomenula taj malo prije dio vezano za tvoj voditeljski angažman, ti i u toj koroni koje se eto ne volimo sjećati, ali ipak tu, mislim, odredila je naše živote te 3 godine, 2,5, ajde da kažemo, ali nije ti bilo dosadno. Radila si za razliku od mnogih tvojih kolega koji, nažalost, nisu mogli da se bave svojim primarnim poslom, da održavaju koncerte i druže se sa publikom. Tako da ti baš nisi odmarala. Nisam odmarala, ali ja volim muziku. Ti znaš koliko ja volim i da pevam i volim ove emisije, volim stvarno svoj posao. Međutim, ovo sam zavolila. Mogu ti reći, ovaj voditeljski posao je vrlo zanimljiv. Osim što ja sam malo, znaš, više aktivni učesnik neke rasprave u svojim emisijama, pa mi je to dalo mogućnost da se više raspravljam na televiziji, manje kod kuće, znaš. Mislim da moj muž uživa u tome što ja više, što ja radim emisije na televiziji gde mogu ovako da kažem. I onda dođem kući mrtva, ladna, mirna, on je miran, sve je u redu. E da, za one koji ne znaju jer nemaju možda priliku to da gledaju na našim kanalima, radiš na televiziji K1 i imala si jednu vrstu talk show gdje si bila zapravo Goca Tržan, a sada već imaš tu jednu dijalošku, razne teme se isprepliću i društvene i socijalne. I moram ti reći da, evo i zahvaljujući portalima koji prate emisiju, vrlo vidimo i čujemo tvoje stavove koji nailaze na pozitivan odjek u javnosti zapravo. Mislim da takvu Gocu Tržan, oni koji su te do tada znali samo kao vrhunski vokal, nisu poznavali, da im je sad to jedno pozitivno iznenađenje. Pa nekom je pozitivno, nekom negativno. Ja uopšte nemam želju niti utisak da treba svi da se slažu sa mnom. Verovatno si i ti u životu naletala i susretala se sa raznim komentarima na svoje stavove, što je potpuno u redu. Ne možemo svi imati iste stavove, ali moramo poštovati stav onog preko puta sebe. Osim kada su neargumentovani, nedokazani i bez ikakve utemeljenosti u istini i u realnosti. Jer nekako čini mi se da, ne znam kakav je vaš utisak i ovdje u studiju i generalno, ali ja imam utisak da je nekako došlo vreme da pametan čovek mora da pazi šta priča, da se glup ne bi uvredio, znaš. Nekako je došlo vreme glupih, nemoćnih, jedne potpuno negativne selekcije koja je preuzela primat. Sve u ime neke političke korektnosti, kao da se slučajno neko ne uvredi. Kako ti kažem, ne možeš da uvrediš nekoga ako mu kažeš istinu. Mislim, ne razumijem u čemu je tu problem. Tako da, eto, malo nam je društvo zabasalo, što to kažu kod nas na jugu Srbije, zabasalo, znaš. Malo bismo morali da trgnemo glavu, da se vratimo onim našim, znaš, one stare naše bake, tetke, dede, imali su jednu vrlo zdravu logiku koja je bila utemeljena na životu, na iskustvu, na zdravom razumu. Nažalost, sve je manje zdravog razuma oko nas i to je mnogo tužno. I svi sebi, a to u mnogo čemu, zahvaljujući društvenim mrežama, daju sebi za pravo da govore, odnosno imaju priliku da iskažu svoje stavove, ali što kažeš, ne moramo da se slažemo sa njima, ali evo da poštujemo. I sad reci mi, je li ti gode te opšte društvene, socijalne, psihološke neke teme? Pa evo i vrlo često govoriš na temu adolescenata, tinejdžera, odgoja djece, pogotovo sad u ovom periodu. Znaš kad sam ja pričala o tome da će ovo da se desi u mojoj emisiji? Odavno sam ja o tome pričala. Pričala sam kad su se dešavale neke strašne stvari u školama,
kada se ne obraća pažnju na decu, ne razgovara sa decom, odmah ih se razapinje na stup srama, a niko ne uđe u sitna crevca da vidimo zašto je to dete problematično, gde je bug, gde smo pogrešili. I najlakše u stvari osuditi društvo, najlakše osuditi školu, profesore, vreme, političare, a niko ne razmišlja o sebi, o svojoj ličnoj odgovornosti kao roditelja, kao komšije, kao... Kapiraš o čemu pričam? Imamo svi jednu odgovornost koja je vrlo važna i koje moramo da budemo svesni da kada vaspitavamo decu, nekada se govorilo selo vaspitava dete. Znaš, sećaš se kad si bila klinka u kraju, ako si bezobrazna u 3-4 popodne, od 2 do pola 5 je bio kućni red, komšinica imala pravo da te šopi po guzici i ti kaže, alo mala, što se dereš ti ovdje meni, ja sam legla da spavam. Je li tako bilo? I nije niko smeo, tvoj roditelj nikad mu ne bi pala na pamet, dođe i kaže, što ti moje dete bre diraš? Zato što se znao red. Te još i roditelji naružili. Molim, nisam smela da dođem kući da kažem da mi je rekla komšinica, sram te bilo kako se to ponašaš, nego sam razmišljala samo kako da mama i tata ne čuju da sam to uradila. Danas se sve nekako okrenulo. Danas nam je najvažnije da smo u pravu, da nemamo nikakvu odgovornost, da su svi drugi odgovorni i da su naša deca i mi najbolji, najpametniji. Najbolji, najsavršeniji. Da, ti imaš prekrasnu kćerku i često se i pohvališ. Gaduru, odmah da kažem, tinejdžerku. Tinejdžerku. Kako se nosiš sa njenom adolescencijom i odrastanjem i ovim, kažu, najosjetljivijim dobom za jednu djevojku, djevojčicu? Između dve žene u porodici. Pa znaš šta, mislim da to najteže pada zapravo mom mužu, jadno, koji to sve vreme gleda i u fazonu je, jao vas dve kao cipele i kamen. Znate, kaže, ne molim te, smirite se. Dobro je to sve. Kakva sam ja bila, ona je top! Da ti kažem, vidjet ćeš. Dobro, ti imaš sreću, imaš sina, ali... Ne znamo, vidjet ćemo, ajde, čućemo se. Ne, veruj mi. To za mame je najteže sa devojčicama, zato što devojčice upravo na nas imaju taj pik, znaš, vežbaju svoje zubiće i sve svoje veštine na nama. Tako da to ume da bude prilično bolno, ali tinejdžeri su takvi, ja sam bila takva. Reci mi, je li ona sad u toj fazi ili već prošla tu fazu da je nešto, kako mi to sad kažemo ovdje, mi to kažemo ofirno, da je nešto, znaš, mama mi je poznata pjevačica, mama kupuju karte za nje koncerte, je li to neprijatno ili je to da sad drago već? Je li osjeća benefite toga, znaš, povedi drugarice na koncert i tako? Ne. Ona uopšte, kad dođu drugarice, ona je u fazonu, molim te, izađi napolje, a njene drugarice obožavaju da se druže sa mnom, zato što uvek me pitaju za neki savjet, ljubavni i tako. Ali ona je zapravo potpuno se iz toga izmakla i ne želi da bude ni popularna, ni da ljudi znaju kako ona izgleda, jer joj se to sve ne sviđa. Ona meni je rekla, kako, ja nikad u životu ne bi bila poznata ličnost, kaže, to je jezivo. Meni kaže to da te svako gleda, da te komentarišu na ulici, ti prilaze, da bulje ovako. Jer svaki put kad mi negde idemo, ja sam već navikla da se ljudi okreću za mnom i da komentarišu. A ona naviknuta je, ali dalje u fazonu, ja ne znam, kaže, dok će ovi ljudi da idu za tobom i ovako da komentarišu. I kažem, pa dobro, ćerko, mislim, ti me vidiš svaki dan, tebi nisam nikakva egzotika, njima sam egzotična voćka. Konačno